Dobroveče svima. Prvo želim da vam se zahvalim što ste po ovakvom vremenu došli. Ja to znam da ste to uradili zbog mog prijatelja Jugoslava Vlahovića. On je naš današnji gost. Inače, prijatelj Novog Sada i Novosađanin. Ono nešto ekskluzivno odmah u početku da vam kažem, mi se nalazimo u galeriji Tribine mladih, gde je i pre koliko godina bilo već... Pre 40 godina. 40 godina. Jugoslav Vlahović bio jedno vreme urednik na Tribini mladih, kada je Radošević otišao u vojsko, je li tako? Da, ti si služio ovde vojsko. Ja sam ovde završavao vojni rok, da. I jedno kraće vreme, jedno pola godine sam radio, jeli, kao urednik, dok se nije ovde izabrao njegov zamenik. Da. Znači, jedan od prvih urednika Tribine mladi, to je davnih 70. godina bilo, i postojala je i 24. u to vreme. Onaj dole. Pa tamo u Sonje Marinkovića prostorijama, tu su i bile izložbe, ne ovde. Tamo su bile izložbe i program. Je tada bio tamo. Ako neko ne zna, to je sad Kis bar. Nažalost. Da. Ali su bile predivne izložbe. Jel se sećaš možda neke od tih izložbi? Kako da ne, to su ti počeci koji ostaju zauvek, jeli... Bilo je izložbi i umetnika vojvođanskih, novosadskih, naravno, Jozef Klačik, tvoja, ako se ne varam, ili kasnije nešto tvoja, da. Beogradskih, Aleksandar Cvetković, Damjanovski, Petar Đurđević i... Da se sad već i ne sećam baš... Morao bi malo da se prisetim imena, ali je bilo permanentno svako, čini mi se, izložbe su bile 2-3 nedelje, tako. Sećam se jedne ekskluzivne stvari, a to je da je Petar Popović doneo filmsku traku koncerta uživo Mike Oldfielda, Tubular Bells. To je bio svetski hit i on je došao, uznavajući te producente i u muzičkom biznisu, do posle te trake, to je ekskluzivno bilo nekoliko projekcija tog filma, na primer, to je bila jedna svetska premijera. Onda nisi nosio bradu? O vojsci nisam, tačno. Ali čim se to završilo, počeo sam da puštam. Izgledao sam isto ovako, samo u negativu, jel? Mi smo ovo večer zamislili multimedijalno, tako da je Juga raspoložen da nam nešto i osvira. I sa time ćemo i početi ovo večer. Pa ja sam u to vreme, tokom studija, bio vrlo aktivan muzičar. Igrao sam i u muzikli Kosa, Telja 212, i osnovao sam jednu od prvih akustičarskih autorskih grupa, koja se zvala Porodična manufaktura Crnog hleba, možda se neko i seća. Izvodili smo balade moje sestre od tetke Maje de Rado i imali smo i nastup na Maksimetru. To je jedini živi nastup naš, nažalost, koji je zabeležen kamerom, i ima ga na YouTube-u sa priličnim brojem poseta. Snimili smo jedan za PGP, jedan LP stvaranje i tri singla. I ja sam tada svirao gitaru akustično i prim. I zaista, nažalost, posle vojske nismo nastavili sa radom i ja sam batalio ovaj instrument. Tek nedavno, pre par meseci, su me neko se setio, bukvalno je to bilo bez žicama, ali ne sa onim istim žicama od pre 40 godina, potpuno raspadnutim. Ja sam ih promenio i učestvovao u jednom projektu, zvali su me Stari rock majstori u Beogradu prošle godine, ove godine ponovljen taj projekat, i ja sam svirao u pesmi... uživo, bilo je to i nedavno i na televiziji, više od sata, Pružam ruke od Indeksa. Nažalost, nije na tom CD-u, jer nisu dobijena neka autorska prava od pisca teksta. I onda sam nastavio malo da tamburam. Bukvalno se vraćam
u formu, da kažem, sa nekim repertoarom, novim nešto. Ali sam pre više od 30 godina je Bora Čorba napravio za mene jednu pesmu, jer se crta sve do smrta, za neki humoristički klub. Kada sam dobio prvog Pjera, tamo od 77. ja sam tu pesmu obnovio i ponovo svirao u nekim prilikama na otvaranju ove moje retrospektivne izložbe nedavno u Muzeju primenjenih umetnosti. I evo, odsviraću vam je. Znači, Bora je to napisao tada, inače, vidjet ćete kasnije, mi smo stari prijatelji studentskih dana, ja sam autor njegovih omota ploča tako da je to, evo, ustaću, mislim da je bolje ovako, jer se crta sve do smrta. Izvinite ako sam malo neužban, malo sam obilom ručku. Kada sam pre mnogo leta završio grafiku, s novinama vrlo brzo stigo sam u trafiku. Zadovoljni urednici rekoše mi, ala vera, daleko ćeš dogurati, pa mi dali jedno Pjera. Cinik meći žena sprema, sestra gunđata šta drema, došla je do šira zbog moga papira. Jer se crta, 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 jer se crta sve do smrta, jer se crta, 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 jer se crta sve do smrta, jer se tačka, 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 jer se tačka, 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 jer se crta, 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 jer se crta sve do smrta. Svaki dan karikature, život mi je prosto divan, po rođenom mozgu kopak, moram biti inventivan. Cinik meči, žena sprema, sestra gunđata šta drema, to šta je do šira, zbog maga papira. Jer se crta, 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 jer se crta sve do smrta, jer se crta, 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 jer se crta sve do smrta, jer se tačka, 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 jer se tačka, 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 jer se crta, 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 jer se crta sve do smrta, jer se crta, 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 jer se crta sve do smrta, jer se crta, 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 jer se crta sve do smrta. Bravo! Ima ovde još pesama, tako da ćemo do kraja još da čujemo neke. Jedno. Tako da, pa u ovoj pesmi ti je napisao Bora sve ovo što ti zapravo radiš. Da, on je to ovako futuristički najavio, pogotovo ovo sa papirima, tih papira se stvarno skupilo gomila i ja to ovih dana baš pokušavam malo da sredim, jer to su gomile neviđene. Evo je tu moj drugar Nikola Marinković iz zadnjeg reda mi pomaže, već dva meseca mi kopamo po tim papirima, jer zaista se crta, crta i crta. Tačke, tačka, tačka. I tačke, tačka, tačke, da, nikad kraj. Ali ja to volim. Dobro, mi smo krenuli sa Novim Sadom, ali zapravo, kad si ti krenuo i zapravo, gde si počeo prvo i da objavljuješ i tako? Kako neko reče, ja sam, kaže, počeo da crtam u velikoj nuždi, ali tako sam i ja, vratno, kao mali, počeo da crtam. I to je bilo primećeno od mojih, od roditelja, nekih rođaka, kasnije u školi. Ja još uvek sam sačuvao ovu jednu svesku iz prvog razreda osnovne škole, ja sam precrtavao nekakav, verovatno, udžbenik, neki prvi bukvar, ali vrlo jako dobro, to zaista sad kad gledam, to su neke scene, ljudi u pokretu, ne znam, skaču u vodu, i to je bilo nacrtano vrlo, vrlo verno, anatomski tačno, i to je verovatno neko primetio da je ovaj dečko lepo crta, jeli, i to verovatno deluje stimulativno na
na decu kad ih pohvale, ali osjećao sam nekakvu potrebu da crtam tome radovalo još tada. I kroz celu tu školu sam nešto crtkarao. I u srednjoj školi sam upisao, tad se osnovala srednja dizajnerska, ali roditelji ono, klasično, nemoj ti umetnost, to je nesigurno. Evo, vaš komšija iz ulice, Vlada Veličković, završio arhitekturu, a bavi se slikarstvom, završi i ti arhitekturu, pa posle. Ja sam zaista upisao arhitektonski fakultet i završio prvu godinu, što najlepše, ali sam shvatio da ipak nije to za mene i pobegao sam na primenjenu grafiku, tamo sam već ozbiljnije radio i taj fakultet mi je omogućio da radim i druge stvari, to je burna 68. Kada je ceo svet proključao u hipi pokretu, u nekim društvenim i ostalim kretanjima, učestvovao sam i u KOSI, i u osnovao band, happening grupu A3, to je bilo stvarno tih divnih studentskih 7 godina. Onda sam se posle vojske obrao u Ninu i sve je postalo mnogo ozbiljnije. Pa ima dosta primera baš arhitekata koji su uplivali u ovaj naš posao, grafičkog dizajna, uslovno rečeno. Da, kao dizajneri su arhitekte vrlo uspešni, iako ima dobrih crtača isto iz te sfere, ali kao dizajneri pogotovo Slobodan Mašić, Nenad Novakov i brojni drugi. Jer arhitektura, prva godina je pogotovo divna za studiranje, zaista onako i za opštu kulturu i opšte puno se i crta, ima i slobodno crtanje, arhitektonsko crtanje, divnih predmeta, ali posle to ima puno matematike, betona, statike, projektovanja i traži celog čoveka tu, nije moglo jedno i drugo. A vezano za ove dečije crteže, posetio si me, naš prijatelj Ćirić je napravio sad skoro jednu lepu izložbu sa svojim dečijim. Jeste, ja nažalost nisam vidio tu izložbu, ali to isto... To je isto interesantno stvar. Naravno, Se vratiš u... Da. Zato sam ja doveo ovu moju unučicu da čuje, šta? kako treba početi. Početi, da. Ali tvoji početci nisu bili uvek sa tačkicama. Pa nisu. Ja sam to krenuo tamo negde 74. Pod nekim uticajem video sam i neki Francuzi, Čeh su to radili. Konkretno, znam taj Čeh je imao Zabranski uspešnu izložbu i neke nagrade tamo 71. druge u Skoplju, ja sam ga i upoznao i bio u kontaktu s njim, onda je on meni javio, ne javio, nego u prepisci mi je rekao da se on ne bavi karikaturom, on je bio neka vrsta disidenta, nigde ne objavljuje. Ja sam onda bio slobodniji da se time bavio, rekao ja, ako se niko ne bavi, onda ću ja, tako da se... Sad mene posle poistovetili i u nekim svetskim razmerama kao nekog pionira tog pointilističkog crteža, jer sam zaista bio tu odmah od starta vrlo produktivan, eto. I na konkursima tim i preko Nina u jugoslovenskoj štampi. Da. U ono vreme 70. godina meni su bili idoli Ronald Topor. I Topor, naravno, on je naš guru, da kažem. Da, guru. Roman Čišljević. Roman Čišljević. Kao dizajner. Da, kao dizajner. Ali isto odličan crtač. Da. Ko je tebi još iz tih vremena ostao ovako? Pa kažem, evo, pored Zabranskog, francuska škola mi je da jako mi se dojmila. I tad 71. su Topor, Folon i Filip ušli u prvi karikaturisti, da kažem, u duhovite crtači koji su ušli u Muzej savremene umetnosti u Parizu. A Picasso, veliki Picasso, je bio oduševljen tim talasom, on je to nazvao rodila se nova vrsta umetnosti, jel? On je to nazvao satirično crtanje. To se malo zna i on je sam bio zainteresovan za karikaturu, ali verovatno su ga ovi galeristi odvratili od karikature, da. A i Dora Mar mu je verovatno rekla, nije to društvo za tebe. Mnogo se pije. Da. Kad smo kod Francuza,
bio si često u Parizu i učestvovao na raznim izložbama u Francuskoj, upoznao si mnoge umetnike. Pa nisam prečesto, sigurno manje nego ti, ali neke jesam, da. Ali, pričao si mi da si ove sada upoznao umetnike koji su nastradali. Jeste, nažalost, poznao sam ih sve, sretao sam ih, ovu petorku iz nastradalu iz Charlie Hebdo, 79. kad sam imao prvu izložbu u inostranstvu u Jugoslovenskom kulturnom centru u Parizu, ja sam onako samimnicivno otišao u Charlie Hebdo na adresu Tres Portes, mislim tako nešto, troja vrata, tako je ovaj u prevodu, kuc, dobar dan, my name is Jugoslav, i primili su mi vrlo srdačno Volinski, i mislim da je jedini znao engleski, pogledali i objavili jedan moj rad na zadnjoj strani. To je bila lepa podrška za ono vreme. Možda taj stil koji ja radim i ti nije u njihovom duhu, ali tada je i bilo, tada je to bilo novo nešto i vrlo angažovano, i kažem, objavili su mi. I posle sam, odlazeći u Saint-Just-le-Martel, jedno kod Limoža, jedno, gde se svake godine skupljaju karikaturisti iz Francuske, iz celog sveta, i bila je jedne godine baš i Charlie Hebdo predstavljen povodom nekog jubileja, onda sam i ove ostale sreo i družili smo se malo i pričali i tako. Ja sam podsjetio Volinskog na taj rad, to je bio rad ovako, onaj peace sign, znak, ili kao, nije to samo u našem značenju peace, nego ono kad se javljaš za reč, da. Ali su ova dva prsta kao zeće uši, da. To im se dopalo i tako, ja sam podsjetio Volinskog na taj rad i tako, da, što vam rekao, a da, sećam se, ali posle me je pozdravljao kad smo se videli tokom ta tri dana, onda bi mi se javio ovako. I tako, bio sam jako stvarno tužan i revoltiran kad su svi tako izginuli nesrećno. Jer tih dana je neko rekao, treba 25 godina da se formira jedan dobar karikaturista, jel, a samo 25 sekundi da se da on za teroristu. On je najstariji. Ti ga, mislim da si mi pričao, da si ga i ti se to. Ja sam ga upoznao Harakiri u tih godina, oni su zaista bili najživlja jedna scena. Evropska je bio Pariz i, pardon, u Frankfurtu, Frankfurtska škola. Harakiri je bio ono pre Charlie-a. Idi, sedi, deda priča za televiziju. Mi smo imali na ovoj izložbi Viva Vino od Bienale Zlatni osmeh prošle godine, rad Tinju, takođe jedan od poginulih, to je bio njegov poslednji festivalski rad, tako da kad je ta otvorena izložba u New Momentu, mnogi su došli baš, eto, baš to da vide, jeli, on je napravio onu Sloboda vodi narod, ona parafraza čuvene slike Delacroa, gde svi nose flaše vina, onako pijeni svi, Sloboda vodi narod sa vinom i svi ovi ostali, tako, ja sam baš pitao šta bi bilo kod nas kad bi, jeli, Paja Jovanović sa Oba Srba, kad bi Arsenije Čajnović bio sa Bocom Rakije i svi ostali onako, kako bi te bile, da li bi bilo reakcije neke, tako, to je njihov stil, jeli, to je bilo sasvim normalno. A to je jedan od posljednjih njegovih radova koje je... Da, to je praktično posljednji rad na nekom festivalu. Na nekom festivalu, da. On nije mnogo učestvovao na tim konkursima, ali na temu vina je učestvovao na francuskom salonu koji smo mi napravili zajedno sa, te izložba je bila i kod nas u Beogradu, ta francuska. Da, da. Imaš interesantno sećanje i preko bare, ono što kaže, iz Amerike. Da, ja sam posle više svoj orijentisao sam posle te parijske izložbe, 82. sam bio u
u Njujorku i tamo sam odlazio svake dve godine na mesec, dva, jer sam se razvio sa New York Timesom, Open Pages, ove strane za, jeli, za, gde se objavljaju takvi radovi, bili smo interesantni. I jedini smo bili sa istoka, jeli, Jugosloveni, tek posle kad je to gvozdena zavesa pala, 1991. na Išo Talas i ostalih, ali dotle smo zaista Zoran Jovanović, ja, kasnije Petričić, Mirko Ilić, koji je i ostao tamo i napravio uspešnu karijeru, mi smo jedini objavljivali tamo i bili vrlo cenjeni. Ja sam čak bio u jednom trenutku, to ovako zvuči neobično, tehnološki, objavljivali su moje radove, iako nisam čak ni bio tamo, ne samo kad sam odlazio, nego i tokom godine. Zašto? Jer sam ja imao izvanredne kopije svojih radova, vrlo osetljive, taj pointilistički crtež nije bio, ovih kopir aparati su bili grubi, Xerox još gori, ovo ne Xerox, nego fax, faxom je to, praktično nije se moglo poslati. Ali ja sam imao, radeći u politici, znao sam celu tu grafičku proceduru, pravio sam negative jedan prema jedan, ili pa onda pravio na dokument kontrastnom papiru fotokopije, razvijao kao fotografije i slao njima i to je bilo perfektno, bolje od originala. I oni su stvarno gledali šta je to, pipali, gledali na prozor, šta je, učudili se, skupljali se, šta radi ovaj čovjek. To je bilo na zidovima redakcije i tako. I zahvaljujući i tome, objavljivali su me i tokom godine, tako, baš su neki čudili, pa kako objavljujete, a ti nisi tu, pa rekao, žao mi je, i tako, bio sam tu uspešan, ali nisam se odlučio da ostanem tamo, možda sam napravio grešku, možda i nisam mogao da im objasnim da sam ja imao poziciju, idealnu jednu uninu da sam radio i objavljivao šta sam hteo. Iako ponekad, jeli, kao što fudbaler ne može da bude najveći, da kažem, ako nije u najvećem timu, jeli, tako ponekad pomislim šteta da ipak nisam ostao da radim više tamo i za Time, da sam radio nešto malo i za Time i za neke druge novine kao Mirko Ilić, ali eto, ne može se sve, ko zna šta bi bilo da sam ostao, jeli, možda bi dobio sidu ili ne znam ja, ili nešto, znam da su pili, ja dođem, ja 84. pijem pivo, one, hoćete čašu? Ja kažem, naravno, on mi da čašu, oni me svi gledaju, vidiš čašu, ovo je neoprezan, ti svi piju iz flaše, pojavila se ta sida i oni su toliko bili u frci da nisu smeli ni iz čaše pivo da piju, a kamoli jeli nešto drugo. Šalimo se, naravno. Daleko bilo. Dobro, putovao si i na drugim kontinentima i po drugim zemljama i imaš lepe sećanja sa žiriranja raznih, sa izložbi kolektivnih, gde si dobio i nagrade i tako. Pa da, to je onaj drugi deo karikature koji sam ja takođe voleo i volim i dalje. To nije znači samo to objavljivanje u novinama i časopisima, nego i taj festivalski, da kažemo, ta festivalska konkursna karikatura koja je meni interesantna, ima puno druženja i to ima jednu dimenziju izlagačku, onda čovek jeli radi i odgovara toj mojoj karikaturi, mom stilu odgovara i ta, da kažemo, festivalska, filozofska, imao sam tu dosta uspeha i zahvaljujući tome sam i dosta i putovao i u tom planu kad je recimo New York Times stao jer je prosto bilo daleko. Jeli, nekad je bilo 9 i po sati, jeli, Beograd, New York, ja sam odlazio direktno. Kad je to stalo, 72. treće, ja sam prestao da odlazim i onda sam se usmerio ka Beču, jer je to bilo isto vreme, samo vozom, jeli? I onda sam bio jedno vreme i u Beču objavljivao i tamo sam nešto mislio da se preselim, čak sam i nešto konkretno i prijavio se i šta ja znam, odlazio, jer sam sa nekim mesečnim listom sarađivao i objavljivao i tako. Međutim, onda je tamo, krajem 97. su me zvali da predajem na Akademiji primijenjene umetnosti, ja sam to prihvatio i to me definitivno, da kažemo, nisam ni taj Beč, da kažemo, otišao tamo, nego sam, prihvatio tu varijantu, onda sam radio, da kažemo,
malo više na akademiji, nešto malo manje u Ninu, ali to mi je odgovaralo. Nikad nisam napuštao, Nin mi je bila neka druga kuća i to mi je odgovaralo i dan danas sarađujem sad opet više, pošto sam se penzionisao i ovamo i tako. Tako, kad podvučem crtu, zaista ne mogu da se žalim, radio sam ono što sam voleo, pre svega u Ninu, a ako još negde objavim, to mi je bilo zadovoljstvo, kao i svima crtačima te vrste, jer dok se nešto ne objavi, to nije to, da kažemo, mora da se objavi, to je ta grafika primenjena, to kad ode što dalje, to nekako, draži mi jedan crtež kad dobijem sad iz Wiener Zeitunga ili Parijski Courier International koji me povremeno, koji objave, ne znam, 50-ak evra honorar ili ne znam, nego recimo da sam neku sliku prodao, napravio i prodao za 500. Tu uopšte nema dileme šta bi pre radio. U Beču si se družio sa Joyom Ratko. Jeste, ona je, recimo, da, ona je se opet odlučila, tamo jedno vreme je boravila i preselila, pre svega i zbog ćerke, da ona studira tamo i zbog sebe i ona cenili su je, dosta joj je bilo naporno sve to, jer nije lako živiti samo od crteža i slika, ipak si stranac u bilo kojoj varijanti, a pogotovo je meni to teško da sakrijem, jeli, sa svojim imenom, jeli. Dobro, sve karikature kao grafičar, dizajner sa fakultetom, bavio si se nekim drugim stvarima, ovde imamo... Evo da, ja nisam samo karikaturista, iako se ne bunim kad me tako predstavljaju. Nas karikaturista je malo, to su ljudi kojih nema mnogo, to je u Srbiji, jeli, to je 30, ne znam, 30, ipak ostalih zanimanja slikara, dizajnera, jeli, ima mnogo više, da kažem, ajde, ali sve što sam radio je moralo da bude duhovito, jeli, to je neki stil moj, kao i tvoj, ne znam, nija, neki drugih, tako, bez toga nema, tako da i u ovoj primenjenoj grafici koju sam dosta radio i dizajnu, uvek sam gledao da to, radio sam dosta, pre svega omote ploča, zatim i knjiga, dečje knjige, recimo, nisam radio, to sam probao jedan put, čak dva put i to nije valjalo i to sam posle odbijao iako su mi nešto nudili. Držao sam se ovog nekog ozbiljnijeg stila. Radio si i marke. Da, marke sam radio, bio sam pozvan još koja je to godina kad sam borbe protiv SIDA, baš i to je bila prva marka na tu temu u Evropi, toga se sećam, 86. mislim da je bila, da. Radomir Bojanić, jedan grafičar koji je kolega moj, me pozvao i tu sam napravio ovih nekoliko ovih maraka, to je serija borbe protiv SIDA, raka i protiv pušenja, posle je bio zadnji kongres SKJ i tu sam napravio dve marke, ova desna marka je trebala da bude jedna parafraza Pink Floyda Dark Side of Moon, to mi je bila, to prepoznajete, i pozadina je bila crna, a ova zvezda je trebala da bude kristalna, jeli? Međutim, to tačno oslikava vreme, kako su svi nešto cvikali, pa jao, kongres, pa crna, nije zgodno, i onda oni promene u tamno plavu, pa onda kao, ajde i ova zvezda da ne bude plava, pa i nju prerade na crvenu, tako da je ovo je moj rad, ali uz malu pomoć, jeli, polucenzure, jeli, tako. Ali to preramanje svetla, kao kod Pink Floyda, je korišćeno za Druga strana Srbije. Da, posle smo to napravili na jednom omotu, Jakša i ja, za Vedru stranu Srbije, da. Ali ovo je interesantno, ispalo je da je to bio posljednji kongres, i kongres i razjedinjenja, i tačno se, nisam ja imao to baš toliko, nisam bio baš toliki pesimista da bi predvideo raspad Jugoslavije, ali zaista postoji jedan zrak, a ovde idu šest boje, a tako. A nije naravno ni gej varijanta, tad je to bilo. Najviše si radio omota za riblju čorbu, tako.
Ali da. Vidim tamo u spisku da si radio, na primjer, i za Batakandu. Da, Batakanda je jedan zanimljiv lik, jedini od narodnjaka koji je krenuo malo da džezira, i nešto i vokalno i instrumentalno, i nažalost tu je imao jednu best of ploču, i bio mi je neki komšija, njegova žena je bila par, tu su nešto stanovali, upoznali smo se, i on je bio voljan i ja sam rekao važi, ali da to bude nešto neobično, taj omot nažalost mislim da nije tu, da, ali je to bilo s nekim prorezima, s nekim rupama, vrlo, vrlo neobično, i on je prihvatio sve to, i to mi je bilo zadovoljstvo. On se posle, nažalost, nije nešto, naišao da neku podršku i nešto je... Ali jedno vreme je bio vrlo popravo. Ali jedno je vrlo, vrlo popravo. Prosto je neobično da nije to iskoristio. On je bio toliko popularan, počeli su da ga zovu na svadbe i na sve, on to nije hteo da radi. To jeste, jer on prosto... krene da džezira, a ovi pijani kažu, ba beži bre, daj nam ovo, evo ti na čelo pa sviraj šta mi hoćemo. I on to nije hteo da radi i tako da je malo po malo nestao i tako A znam da imaš lepe anegdote sa Borom Čorbom i sa Ribom Čorbom, nešto... Jeste ploča i to stotinak ploča, od toga nekih 60-ak long playki. Ja sam bio, da kažemo, dizajner, kao bivši muzičar, tako, puno sam ih i znao lično. I onda je bilo te saradnje direktno. Počeo sam prvo sa svojim omotima, ima i tu negde u ovom izboru, porodična manufaktura, ali vrlo brzo su, čak i ovi iz PGP-a, odmah urednik, Mitrović, kako beše, on me je zvao odmah na saradnju, da li bi ti tu se uključio, čak i oni su me zvali i druge grupe, i tako da sam tih jedno vreme bio vrlo aktivan, ali i sa Borom, naravno, od samog početka, to jest od Suncokreti, tu me zvao čak i da sviramo, baš je, bio sam i na prvoj probi, na tim prvim probama, Kara Mustafa je pevala, Snežana Jandrlić i tamo. A meni se, moram da priznam, nije to taj etno mnogo dopadao, znao sam da će to biti uspešno, ali ja sam bio u nekom malo više, nekom progresivnijem underground, što je manufaktura, radila jednu autorsku muziku, i onda sam dobio poziv za vojsku i to mi je onako fin bio izgovor, da kažem, hvala Boru, jeli, otačbina zove, kad se vratim u Kričeće, ali smo nastavili kroz omote, onda sam im pravio i za Suncokret sve omote, i za Riblju Čorbu od samog početka, onaj logotip, onaj Riblja kost koji je zaista bio uspešan, i to sam baš grupama govorio da je dobro, kao Bijelo dugme, što ima dugme koje je odmah, koje je jako pomoglo toj nekoj vizualnoj identifikaciji grupe, tako i mislim da i Čorbi pomoglo, od starta su imali, od prvog singla, od Lutke, imali su logo, imali su neki, da kažemo, stil i dizajnerski, i tako, Bora je zaista, evo, prvi singl manufakture, i to je, tada, po nekim ispitivanjima, u Engleskoj je oko 20% je bio udeo omota. Bio je jako značaj, omoti su bili veliki i na otvaranje, i taj aspekt je bio dosta važan. I ja sam bio iznenadio da toliki procenat učešća omota i veoma važan. Poznati su omoti i Andy Warhola. I Warhol je radio, jeste legendarne omote od Velvet Undergrounda do nekih drugih, za Stonse jedan i tako. Meni je omiljen Roger Dean, jel, divan crtač koji je radio za grupu Yes i za sve njihove, pa kasnije solo projekte. Jedan mi je rekao, ja sam za Čorbu radio 20, svih 22, valjda, zvanična, da sam vrlo blizu njega, da je to jedan rekord, da kažemo da za jednog muzičara neko radi toliko permanentno, to možda kaže jedino Roger Dean ima više sa grupom Yes i solo album ima članova, i Bora tu zaista ne samo sa mnom, nego i sa tom ekipom ovih njegovih, ovih roadie, što bi rekli, ovih vozača, svetla, on ne menja ekipu i tako ima. A ja opet nisam nametao svoj stil kroz Čorbine omote, ja sam se isto menjao, u početku smo radili foto omote, posle sam ja više to bazirao na ilustraciji, na crtežu i tako, ali neki od njih su zaista uspeli.
I dan danas na koncertima ih viđam na majicama i ne znam ni ja. Recimo, puno sam vidio na zadnje ona Istina sa lobanjama, Čele Kule, to je po meni baš jako omotano, onaj album Istina je jako dobar. I mislim da smo ovo Jakša i ja, zadnjih godina praktično Jakša, moj sin tu je, je ko-autor i recimo ova Mrtva priroda je bila jako uspela. To je Pero Peca Popović mi je rekao na Midem festivalu muzičkom, da je taj omot, ovako su dolazili na štand PGP-a i pokazivali na ovo jaje sa piletom, kao vidi ovo je fenomenalno. Na kraju, na zadnjeg dana su ti omoti, je taj omot ukraden, recimo, to je jedini koji je ukrao, to je vrlo tamo teško i rizično ukrasti, kaže, na kraju su ga i ukrali. I ja sam imao neke kontakte i sa strancima, ali nisam, to je trebalo nešto ići u London, nešto, pa ne znam, nija skica, pa razrada, pa korekcija, pa ovo, ono, to je bilo dosta neizvesno, ali tako da nisam, na tom planu nisam uradio, ali teo bih da istaknem, ne znam da možda primetili ste, to je Jakša stvarno doradio, sjajno, napravili smo Mrtvu prirodu, posle 30 godina, isto ono, pile, ali cyber varijanta, jeli, robotska jedna varijanta, to je Jakša danima te metalne delove pronalazio i sklapao i to je, da kažemo, njegova koautorstvo, mislim, apsolutno. A bilo je sjajna je veza, pošto je bio isti producent, John McCoy, kao i kod ovog albuma, godiš 30 godina, sve se, to je onda, sve se to, čak i mali animirani film napravljen sa tim robotom i tako. I ima i CD varijanta gde ovo, gde ima ova. Da li je taj omot gde se Bora iskeširao onako? Pričao si mi da jednog trenutka je rekao da i ti treba da imaš nešto od toga. A da, Bora mi je pomogao jako u honoraru posle Mrtve prirode, već za Mrtvu prirode, on je tražio od PGP-a da kaže Juga, to mora da bude plaćen bolje, ne po vašem nekom standardnom cenovniku, nego, i oni su mi dali 1% od bruto 1% od ploča, ne od kaseta, samo od ploča. Međutim, ploča je bila toliko uspešna, prodalo se pola miliona ploča, da sam ja dobio nekoliko hiljada dolara, što je meni omogućilo, ja mislim, ta jedno dva odlaska u Ameriku od Mrtve prirode, zaista. Posle su, nažalost, svega još dva, ja mislim, još dve ploče su bile tako tiražno uspešne i onda je krenula kriza i onda više nisam imao da kažemo neke velike honorare, a posle on radio jedan album i za Jugoton, to je tek bilo simbolično, pa za ove neke privatne tek se PGP se praktično smanjivao, on za njih više nije ni snimao. Tako, to je bilo stvarno zlatno doba, jedini sam ja imao taj honorar i ova Matić, kako se zove, fotograf, joj, pošto sam se, ona je radila za Bajegu i nju su nagradili i ona je imala neke vajde, ali ostali, ne znam kako su prošli. Mirko Ilić se pohvalio ovih dana da mu je MoMA muzeu otkupio omote ploča od Arsena Dedića, koje je svoje vremeno radio. Da, on živi tamo, on je, sad ima jedan super status i pre je on u MoMA imao neki rad iz Tajma, tako da su mu, eto, otkupili čak i te stare omote. Meni se, nažalost, niko ne obraća nešto za te omote. Bila je sad jedna izložba Jugotona u ovom muzeju nauke i tehnike u Beogradu, velika i svaka čast, i Mirko Ilić je imao dve, tri izložbe u Beogradu, i ja baš onako kažem, jel bi vi meni u Zagrebu otvorili izložbu čorbinih omota, ne čorbinih, mojih omota, pa što da ne, ali ne znam, još niko me nije zvao, pogotovo je čorba tamo polu zabranjen, jeste, ja sam bio iznenađen kad je prošle godine bili su ovi
psihomodo poput Doma omladine. Ja sam tad bio i popričao malo sa njima i jedan od njihovih muzičara mi je rekao na moj iznenađenja, da, Bora, da sam ga podsjetio šta ja radim i tako, osam i tako. A, da, lepo, krasno, ali Bora ne može svirati u Zagrebu dok se ne izvini. Javno se mora izviniti, ne znam tačno kome, tako da ja rekao, preneću mu. da. Ali ne znam, ja se nadam da će zasvirati, pre svega on je sada poluslovenac. Da. Jeli, Oliver Dragojević, koji isto tako nešto se zarekao da neće svirati u Beogradu, je pre nedelju dve imao neki intervju radijski, televizijski sa našom nekom stanicom. To mi već nagoveštaj da bi on mogao da dođe, jeli ovde, verovatno mu je već dosadilo tamo da svira za kune, pa je ovde malo... mislim, to je stvarno bez veze kad se toliko muzika politizuje, ali eto, mislim da Bora nije zaslužio, on je ovako lajav, da kažemo, i pričao je svašta, ali njegova muzika, ova zvanična, nije, ja zaista sigurno ne bi ni radio da je nešto, tako nešto, nisam prepoznao ništa u ovim njegovim zvaničnim, to je sve na svom mestu. Vidio sam da si donao neke svoje knjige, koliko knjige imaš do sada? Da, ja sam donao čitavu biblioteku, pošto sam nabavio i to svoje stare od tih izdavača, kako su neki baš i propadali tamo knjižno, jedan pa sam iz magacina nešto, tako da imam i neke. Imam skoro sve svoje knjige, neke sam i sam izdao, jeli, konkretno ova Crna mačka, crna koja je, da, o crnim mačkama, koja je već dugo u Ninu ide kao ilustracije za kolumnu ovog Dragana Jovanovića, osnivača Zelene stranke i sad novinara u penziji, tako da ko je zainteresovan, mislim da su cene pristupačne. I to, kažem, posle sam otišao i na akademiju, tu predmet ilustracija, grafika, knjige. Ja volim knjige, svestan sam da novinska karikatura je prolazna, jeli, pogotovo dnevno politička, nedeljna, takođe isto traje nedelju, dve, neke crteži se sačuvaju, jeli, i u memoriji ljudi ili seckanjem, kao što moj drug Nikola Marinković, koji redovno secka karikature i ima dokumentaciju bolju od mnogih karikaturista. Tako da... ja volim, još 86. sam napravio prvu jednu kompilaciju svojih crteža, da se to, pa onda 90. Vlahović, pa 90. nastavak Jugoslav, pa posle Art Gallery, pa ne znam, Crna mačka, pa ovi stripovi. Mislim da to vredi sačuvati u knjizi, jer što je neko rekao, knjiga je jedina štampana stvar koja je napravljena da traje. Jel? Ona se ipak čuva, novine su prolazne, te posle u nekim kompletima to je teško pronaći, tako da svakih nekog godina ja to nešto gledam da izdam, zadnje vreme gledam tematske knjige da pravim i tako, napravio sam jednu na temu drveta, pa ova Crna mačka, pa neki stripovi, sad u planu mi je nešto na temu pozorišta i tako, mislim da to za neke kolekcionare i uopšte, mislim da je to lepa stvar i da bez obzira što se knjige nešto manje kao kažu kupuje, ali nije, ne mora da znači, mislim, ne mora. Evo, ova Crna mačka je, recimo, dobro prošla i u Nemačkoj, ima i nemačko izdanje, je Schöffling frankfurtski objavio, i nadam se čak da će ih biti i nastavak i ovde i kod njih, i tako, eto, ja crta se i dalje. I pored toga što za tvoj rad treba jako puno vremena, zbog tih tačaka je jako puno. Imaš vremena da se baviš i, da tako kaže, pozaciju naravno društvenim radom, aktivan si u udruženju i Zlatnu peru i u Art Directors klubu i gde još u tim raznim udruženjima. Pa jesam tu, to podržavam, eto, to prosto deo. Predsednici FEK-a.
Da, to je udruženje karikaturista Srbije, FECO. FECO je jedna evropska, čak sad i svetska organizacija karikaturista, organizovana pre svega na ove konkurse i na tako slične manifestacije. I onda sam aktivan i sa njima. Dosta putujem, gledam da sam prisutan i oni vole, da kažemo, kontakt sa osobama te vrste koje jeli, ne mrze da putuju, da posećaju, tako, učestvuju, animiraju i druge. Jeli, deo neke svog vremena i energije zaista volim da posvetim tome i to gledam, eto, i Jakša sin i on učestvuje i Marija takođe, njegova supruga isto uspešan grafičar, nažalost nisu profesionalni u tom toliko da imaju veću produkciju, ali su uspešni i znaju ih. Ima još mladih karikaturista i crtača. Evo, da skoro sam bio na akademiji i mogao sam da pratim, da kažem, tu scenu. Ima zainteresovanih i ja sam pokušavao neke od njih da malo uvučem, ali nema dovoljno onog fanatizma. Ja sam, kažem, od samog starta znao da ću i želeo to da radim i to sam našao srećne okolnosti da sam ja došao, jeli, u magazin tako ozbiljan i kome odgovara ta vrsta crteža. Jeli, jedno vreme sam radio kao saradnik za novosti, za rad. Dobro je da me tamo nisu zaposlili, da kažem, jer sad bi tako, ne znam šta bi radio. Ne potcenjujem ja uopšte tu vrstu karikature, naprotiv, ali ovo je zaista nešto što meni odgovara, nešto, neko, da kažemo, grafičko filozofiranje i ne znam kako, da to likovna satira, ne, da jedan stil gde malo i to neko svoje grafičko znanje i umeće uključujem kroz te neke zanimljive ideje i tekstove koji su, jeli, koji pašu uz Nini, uz tako ozbiljan časopis. Ali sam, kažem, primetio kod mladih taj nedostatak možda tog nekog fanatizma da se time bave i tako. Posle sam talentovane crtače viđao u nekim agencijama gde rade neke komercijalne stvari za pare, ne mogu da ih osuđujem, ali nedovoljno možda. Ali dobro, karikatura je jedna, što je rekao Guzina, to nije umetnost, to je umeće, to ipak jeste umetnost, to je likovna umetnost, što si još ako si obrazovan grafički, to je naravno stvar plusa, ali ona se zaista ne uči u školama. To je neki dar, neki interes koji čovek ili nema, malo ga naravno razvija i plasira ako ima sreće da pronađe list ili kroz te konkurse koji su opet dobri, jer te malo upućuju na jednu likovnost, na jednu pročišćenost, ali karikatura ne sme da gnjavi, ona mora da bude jednostavna, mora da bude efektna, da se čita odma, da se prepoznaje odma ta ideja, a opet dobro je ako je još i dobro nacrtana, onda može da ima i onaj drugi život, da se prenese u grafiku, u sliku, u animirani film i tako. Da. Ali eto, sad ova neka mala, naša mala tržišta ipak ograničavaju i tiraže knjiga i takve stvari, ali ipak opstaje. Nažalost, ovi neki događaji dramatični, poput onog ubistva tamo, pretnje mu onog danskog karikaturiste po ubistva u Francuskoj, gde je recimo podstaklo pogotovo u tim državama interes za karikaturu, recimo to. Ja sam bio u Danskoj prošle godine, na otvaranju tog festivala je došao, recimo, i gradonačelnik, to nije Kopenhagen, manji grad u unutrašnjosti, došao i gradonačelnik, došao i predsednik opozicione partije i ove godine će, čujem, biti, idem ponovo, su me zvali, i bit će još jača, da kažemo, ekipa. To je jako sad in, što bi rekli, da u Parizu, u Francuskoj takođe isto, puno crtača, novine su pune karikatura, jeli, i ja sam se nadio, u Beču se pojavio i to u Museum Quartier, onaj jedna galerija i izdavač novi sa karikaturama, knjige karikatura, divne knjige, Austrija koja je, jeli, veličina Srbije, otprilike, naravno, bogatija 20-30 puta, ne znam, ali znači, to je i dalje živa scena. U Francuskoj je zanimljivo, to sam čuo nedavno, Plantu, čuveni Francuz, jeli, koji je sad ima i svoju fondaciju, Cartooning for Peace, on je
ima i fondaciju da i dalje radi svakodnevno. On je, njemu isto prećeno. On menja, on ima 3 stana i niko ne zna gde će da noće. I ima telohranitelje i vrlo je nervozan, vrlo je, čuo sam od predsednika njegove fondacije koja je bila u Beogradu, i u Novom Sadu je bila ta izložba koja je internacionalna pre 2-3 meseca, jeli. I tako, nije mu lako, ću da kažem, eto, to su neki novi momenti u životima karikaturista. Ali dobro, mi smo, što je rekao Lale Bojčić iz Ježa, Jež nema tih problema, nema redakciju, nema ko da nas pobije, ne može da nas nađe i tako. I da hoće. Jedan od prethodnih gosti ovde na Art Exudio bio je i Janjetov, koji je sad skoro izdao novi album u Parizu i tom prilikom su mu kao reklamu za to napravili 800 bilborda po Parizu da reklamiraju to novo izdanje, koje se isto tako sigurno prodaje na desetine. Fantastično, svaka što. Dobro, on je strip crtač, za razliku od mene, što ovdje piše Ivan Slavaković, strip crtač, to je vjerovatno ostalo od Janjetova, ali dobro, ja radim male stripove, ima jedan album. Imamo ovde jedan kompjuter koji malo pravi greške. Nema problema. Hoćemo da čujemo još neku pesmu? Pa ne znam, ja, kažem, od skora sam ponovo svirač, ali u pokušaju. Ja sam imao, u stvari, nisam sad ovih zadnjih mesec, dva neki praveći, gledajući šta da sviram, da probam da se pristim, ali ne stare stvari, samo nove uzmem, neke, to mi je, neću kažem, dosadno, ali interesantnije mi je, da. Ali, počeo sam tada, tamo, 60 i neke, meni je bio otkrovenje, naravno, Beatles i Stonesi, ali onda je došao Bob Dylan, naravno, kao jedan, za jednog mladog koji je tada, jeli već tada me interesovala neka angažovanost, pobuna i tako, nazirao se neki duh rockera. Bob Dylan i Blow in the Wind je bila, jeli, protestna pesma, protestni pevač, to sam se, recimo, pomislio da bi to moglo da bude. Nisam siguran da su mi sve reči ostale, ali ajde, probam. Može ti pomogne. Da završimo, da. Ne, Jakša ima svoj repertoar i ima, nema vremena i za to, ali moja čerka Marta i njen muž, oni su svirači, mi su u zadnje vreme se družimo i tako, možda sledeće prilikom nešto da sviramo, jel? Šta da svira, deda? Može Boba Dilena? Ne, da. Baba Dilena. Dedu Dilena. Deda Dilena. Tako već ne. How many times must a man walk down before he can see the sky? How many years must this white man sail before he crossed in the evening sun? How many times must a wild bird fly before he bent to the ground? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. So many years must a mountain exist before they wash to the sea? How many years can some people exist before they are allowed to be free? Because how many times must a man crank his head, pretend that he just doesn't see? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer.
answer is blowing in the wind. How many times must a man look up before he can see the sky? How many years must a one man have before he can hear people cry? Yes, how many rats if he takes till he knows that too many people have died? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind.